Dobar dan i dobrodošli u novu HR for World epizodu serijala HR komšijske priče. Ovo je druga epizoda ovog serijala. Sa mnom su moje drage i divne HR komšinice Nevena Stanisavljević, koja je osnivačica HR World organizacije, i Žaklina Teofilović, koja je HR direktorka MTU Maintenance Srbija. Moje ime je Ivan Stefanović, ja sam osnivač i partner u Organization Accelerator Management konsultantskoj kući. Drage dame, kako ste danas? Da počnemo od toga. Nemoj da nas pitaš obe, moraš da kažeš ko treba da govori. Draga Žaklina, ajde krenut ćemo onda od Žakline, pošto se ti buniš. Draga Žaklina, kako si danas? Odlično, odlično Ivane, hvala ti puno, super sam. Ova letnja sezona mi nekako prija, sve je manje užurbano, tako da, da je sve super. Sjajno. Draga Nevena, kako si ti danas? Kod mene je užurbano. Nije uopšte pohvalno, ali užurbano, zato što smo mi u HR Week fazonu i evo upravo sam došla sa sastanka sa Lego partnerima i puna sam utisaka, ali ja mislim da sam dobila neku specijalnu kreativnost, tako da spremite se komšije. Čuli smo da će biti jako dobro i zanimljivo na narednom HR Weeku i jedva čekam da vidim šta ste imaš u planu za nas. Odlično. Ja vidiš što je dobro pitanje. Ja sam jako dobro, završio se jutarnjim treningom, uradio jedan sastanak već i sad evo i krećemo u našu priču. I uvek je da čekamo ove trenutke. Današnja tema, mislim da je vrlo bitno da pređemo na stvar, današnja tema je HR i biznis. Prošlog puta smo pričali o liderstvu, namerno smo rekli da ćemo krenuti, jel tako, to je bilo u planu da krenemo od liderstva, jer nekako liderstvo gledamo kao polaznu osnovu u razvoju kompanija, gde HR može puno da doprinese, ali definitivno tema broj 2 o kojoj treba da pričamo je odnos HR-a i biznisa, šta to znači, koliko je to bitno, kako organizacije to percipiraju, kako HR vidi to, a kako s druge strane biznis vidi taj partnerski odnos. Pa bih ja samo, pošto celu ovu priču ćemo bazirati pre svega na fenomenalnom istraživanju na kom ste vas dve radile, jel tako, pogotovo u segmentu HR i biznis, hteo bih samo da dam Žaklini reč da nam ukratko kaže, da nam da malo kontekst, jel tako, istraživanja, pa onda da krenemo na prve teme, ako se slažete. Može, slažemo se. Dobro, evo ja ću da dam malo ono kontekst oko našeg istraživanja. To je veliko godišnje istraživanje koje smo mi, podatke smo prikupljale u 2023. godini. I šta nam je bio cilj? Želeli smo da ispitamo kako zapravo izgleda HR funkcija, ne samo u Srbiji, nego u celom regionu, koje su to prakse, koji procesi su zastupljeni, koliko su oni razvijeni i ono što je najvažnije, kakav rezultat daju. Tako da je to bilo vrlo onako sveobuhvatno istraživanje u smislu da smo bili fokusirani isključivo na HR procese, već smo razmišljali i pitali kompanije kako je njihov pristup u smislu odnosa HR biznisa, u smislu razvoja liderstva, kulture, znači vrlo onako bilo, da kažem, ne fokusirano samo na procese, nego na sveobuhvatnu HR funkciju. U uzorku smo imali 104 kompanije i to su kompanije pretežno iz Srbije, ali bilo je i iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, dakle iz celog regiona. I super je da danas podelimo malo rezultate na temu odnos HR-a i biznisa. Mislim da inače kao već godinama radi u HR-u i vrlo prisutan u HR zajednici i na svim super sjajnim okupljanjima, konferencijama koje Nevena organizuje, mislim da to jeste jedna moguća tema i jedna tema o kojoj se dosta razgovara i jedan prostor, da kažem, koji može onako značajno da se unapredi. Tako da, eto, to bi bio neki, Nevena, bi ti dodala nešto možda o našem... Dodala ne u vezi sa istraživanjem, nego se sada nadovezala na ovo što si rekla da je to godinama tema i nekako izgleda kao da se zajednica umorila od te teme, pa onda čujemo, ne znam, ako čujem još jedan panel kako da HR i biznis pričaju istim jezikom, ja ću to i to. Mislim, stvarno, čujem te stvari i iskreno delim na neki način mišljenje, mada ta priča ne prestaje i ne znam da li smo je čak na pravi način načeli, nego tu je dosta bilo baš to kako da pričamo istim jezikom, pa mislim, obaveštenje pričamo istim jezikom. Nije bitno da li je srpski ili engleski ili koji gota je već. Porazumeli smo se, nije stvar u jeziku, niti u tome da li je HR izvršilačka ili strateška funkcija, nego sa čime dolazi HR kod biznisa. Tako da mislim da smo se umorili od teme
a da je tema bezvremena i neprolazna i da kako god se mi osjećamo u odnosu na nju, morat ćemo bez prestanka da je vraćamo na tapet. I sve druge funkcije bi to mogle da rade. Čak sam, verujte, i o tome mislila. Pa da li sad HR se bori za neko svoje mesto, a kao drugi se ne bori, već se zna. Pa zna se šta je, ne znam, financije ili pravni sektor ili marketing i tako. Pa jeste, ali opet kako će biti pozicioniranje i tih funkcija, isto možda nije zagarantovano, nego u zavisnosti od integriteta nekog ili toga na koji način možda prezentuje svoj rad i slično, će biti i njihovo pozicioniranje različno. Tako da možemo da pogledamo iz više uglova. Ali svakako imamo danas i brojeve upravo iz istraživanja, možda razgovaramo o njima, ali eto, rekla da sam danas kreativna, pa ću ja malo da spoilujem priču sa strane. Ivane, vraćam tebi. Ja bih samo bih dodala nešto na ovo što Nevena rekla, super mi se to sviđa. Znači, jedna tema, tu temu posmatramo iz perspektive, a možemo da je pogledamo nekako iznutra, da kažemo, ok, a šta mi to donosimo, koje su naše znanje, veštine, načini razmišljanja, šta mi to možemo da ponudimo, pa da bi biznis, jel tako, tražio ta rešenja od nas, to je jedna stvar koju sam htjela da prokomentarišem. Druga stvar je ovo što si rekla za druge funkcije, financije, kontroling, recimo kontroling isto može da bude čisto ono jedna funkcija podrške, a može da bude i neko ko i tekako ono doprinosi važnim biznis odlukama i slično. Tako da, mislim, to, i zašto, to sam mislila da kažem, zašto mislim da je financijama ipak malo lakše nego nama, to je zato što oni imaju vrlo jasnu regulativu, imaju vrlo jasne metrike, jel tako, i onda je mnogo lakše meriti taj kapital u odnosu i pokazati vrednost, jel tako, u odnosu na ono čime, sa čime mi radimo, a to je ljudski kapital koji nije baš tako, jel tako, merljiv. Interesantno je jedno, ne, pošto se stalno čujem sa članovima, i njih je dosta, čula sam jednu lepu priču, interesantno je, sad mi je palo na pamet, to je, neću imenovati koja ni koja je firma, mada je pozitivna priča, čovek, HR direktor, je na globalu izveo određeni, ne proces, nego određenu akciju, neki predlog njegov je usvojen i uštedilo se, ogromna svota se uštedila, znači stotine hiljada evra, i za to je dobio hvala. I sada je bilo, recimo, da li je trebalo da bude nekako prepoznato, da li, na primjer, da je prodaja napravila rezultat, neki bi bila nagrađena ili ne bi, mi se znamo da bi, ili neko drugi. Jednostavno, HR kao, znači ne vidi se kako on kreira vrednost, recimo ovo je bilo u slučaju ušteda, znači nije bilo kao kreiranje vrednosti, nego ušteda i ušteda, to se ne nagrađuje, nego eto, to je hvala. Isto je pitanje da li bi neka funkcija bila drugačije prepoznata, da je takvu uštedu sa jednom akcijom napravila. Ali opet je to merljivo. To je merljivo, čovjek je uradio akciju u kojem su štedili neki novac. Što je kada ono napravimo super program i recimo za 2-3 godine u tom periodu razvijemo liderske vještine kod nekog, razvijemo taj kapacitet ono liderski. To je nemoguće, gotovo nemoguće izmeriti na taj način. Jednim delom ne, ali ako predvidimo unapred metrike, ali do toga ćemo doći, ako unapred znamo metrike i ne moramo iz istorijskih podataka, možemo iz novih podataka koje ćemo dobiti, sve i da nemamo istorijske, da bismo ohrabrili one male kompanije koje sad nemaju. Ali ako ja napravim projekciju da će se nešto desiti, pratim te metrike i to se desi, ja sam unapred već dala projekat i rekla, zaista mogu da stojim i možemo, neko može reći pa da, ali desilo se i ovo na tržištu i ovo, na primjer, ok, ali ti si predvidio da će se to desiti. Tako da jesu možda neke kod drugih funkcija neki merljivi rezultati, nego kod HR-a, ali moramo da se spremimo i da dođemo s brojevima i da znamo šta merimo i da ostanemo dosledni i čak bih rekla da ostanemo sa integritetom, čak i ako se to nije desilo, da kažemo mi smo probali, imali smo projekciju, nije se desilo, jer isto je pitanje šta ako ljudi ne žele nekada kažu šta će se desiti, jer ako se to ne desi, ja neću imati više kredibilitet ili će se desiti nešto gore sa mojim radnim mestom. Pa znam, moramo da imamo integritet i postavljaš to na osnovu nečega i stojiš iza toga i boriš se da to bude tako i da budu takvi rezultati, da bi si prikazao sebi i svoju funkciju. Ali rekao bih samo da je to stvar nekih principa u organizaciji. Možda u toj organizaciji DHR nije bio nagrađen za uštedu, možda neko drugi da je napravio sličnu uštedu isto ne bi bio nagrađen. Tako da kažem, tu imamo više faktora koji ulaze u priču. Ali evo gde sam, da Žaklina je jedina HR, ovdje sam stvarno imala pitanje. Super što si ovo rekao, jer mi je to palo na pamet, pa pomislila sam možda da je neko drugi napravio takvu uštedu, HR bi predložio naprem njegovom pretpostavljenom, sve možda se taj neko ne bi setio ili tako, možda bi HR predložio, jer bi se taj potpuno istakao zbog toga i napravio rezultate,
da se sa nečim nagradi. Opet sad, evo, Žaklina, ima li takvih praksi, jesu to radi ili ne? Pa ne znaš šta da kažem, znači svakako da nagrada, krenemo od toga šta je nagrada. Znači prvo, ajde da se vratimo na taj primer, nagrada jeste svakako da čovjek dobije neku financijsku ili tako nagradu. Ali nagrada može da bude i to što je neko možda prepoznat kao neko donosi rešenja. Znaš, nagrada može da bude neka promocija u budućnosti. Ali evo, ako me to pitaš, da, kod nas postoji, kod mene u MTU, mi imamo praksu nagrađivanja baš to tih stvari, znači neko ko donosi, neko daje doprinos, nešto što je van onoga što je redovan dnevni posao. Doprinos, radnje, inovacije, rešenja, takve stvari. Ja bih rekla, hajde da damo nagradu. I to bi se odnosilo i na HR, ne samo na, recimo, proizvodnju. Naravno, da, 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 svako ko donese rešenja, ne dobro rešenje, ideje, doprinos. Super, da. Ali kod vas je to principijalno prepoznato, je li tako? Univerzalno prepoznato na nivou kompanije da takve inicijative, ako rezultuju nekim pozitivnim stvarima, će imati, vući neku nagradu, generisati neku nagradu, je li tako? Kod nas postoji i taj način prepoznavanja doprinosa, ako ću da kažem. Da, kao praksa postoji. Upravo to. Ajde, mislim da je vreme da krenemo, da pogledamo prvi slajd, da vidimo iz vašeg velikog istraživanja, da vidimo šta zapravo, ja bih tu krenuo sa nekim opštim stvarima, znači, pitanje je ovde bilo, a Žaklina, Nevena, vi ispravite ako ja nešto nisam dobro rekao, ali ovde pitanje je osnovno da neki top management, viši management i HR imaju partnerski odnos. I sad kada pogledamo na prvu rezultate, jel tako, vidimo da čak 78,3% intervjuisanih lica koje su davala odgovore, su rekli da se ili slažu ili da se u potpunosti slažu. Ovo je vrlo zanimljiv podatak. Dakle, skoro 80% svih ispitanika veruje da imaju partnerski odnos. Sad, vraćam priču vama, ali moje prvo pitanje bi bilo, ok, kako definišemo partnerski odnos, odnosno, da li je ovo stvar percepcije, šta vidimo, šta mi smatramo u HR-u da je partnerski odnos između nas iz biznisa, ili ovo nešto što je univerzalno tačno? Jer moje iskustvo je malo drugačije. Ja ne bih na prvu rekao da 80% kompanija, generalno, HR i biznis imaju pravi partnerski odnos. Ali ajde malo prvo da popričamo šta bi partnerski odnos bio, pa možda onda da vidimo kako da protumačimo ove rezultate. Nevena, da li ti hoćeš možda prvo da daš svoje mišljenje? Ja bih da Žaklina priča, jer stvarno iz svoje prakse, to ne male, ne samo u MTU, nego i pre toga, a znam da je partner sa biznisom, da nam ona kaže kako to izgleda. Slušamo. Evo, ja bih se prvo osvrnula na ovo što je rekao kao, pa ovo je neka percepcija. Pa nego šta je nego percepcija? Na kraju sve je percepcija. Sve je doživljaj. I ti si lepo rekao, Ivane, skoro 80% ispitanika iz kompanije je reklo da veruju, odnosno osjeću, percepiraju da imaju partnerski odnos sa biznisom, sa višim menadžmentom. Ja bih rekla da je to više pitanje odnosa u smislu da li smo i partneri, delimo iste ciljeve, lepo sarađujemo zajedno, to više odnosilo na to. Ja bih rekla da ako tako posmatramo na nivou odnosa, meni ovo odgovara onome što inače oni viđam u zajednici i što i sama osjećam. E sad, ako pričamo o tome da li je HR, koliko HR ima ovlašćenja, koliko je kredibilan, koliko može da preseče, da odluči, koliko se prepoznaje doprinos, to je onda neka druga tema i mislim da to nije bilo deo ovog pitanja. Znači ovde, ovo nam samo govori o odnosu. Ovdje partnerski, saradnja postoji, mi osjećamo da je taj odnos dobar i to je. Ja bih rekla da je meni intrigantno, vidjet ćemo i ovo ostala pitanje, jeste tu kao dobro, zvuči kao čak 80% firmi kaže ovo. Da, ali meni interesuje što 22% firmi ne kaže ovo. Mislim, nije to malo, to je više od petine, znači da misli ni da ni ne i ne. Znači i ova top dva zadnja, tako da meni je recimo to neki podatak koji nije dobar. Znači, trebalo bi da svako doživlja, naročito ako to spustimo na nivo odnosa, dakle, ja sam uvažen dovoljno da predložim, znači, čak nismo otišli u taj nivo, da li sam autonoman, da donosim odluku, trošim budžete i ostalo, nego da li sam uvažen, e sada, mislim da je to priča dvostrana, da to nije priča neko nam brani, veliki zli biznis brani HR-u da ovo ili obrnuto, ne, nego da mora da se pogleda da je to nekako dvostrano. Kakav je HR u Srbiji,
kako se taj neko postavlja, kakva je njegova proaktivnost, kreativnost, inovativnost, integritet i kao osobe i kao struke. Nekad je to neodvojivo. Nekad čujem kako govorimo o tome integritet je urođen. Ljudi misle da je integritet urođen, imaju tu taj otklon. Kao ne mogu, i onda si ti neki izvršilac, onda ti sediš na tom sastanku i primaš neka naređenja. Nije bitno naređenja, sad zvuči malo strašno, ali primaš nešto što treba da se radi i onda ideš da sprovedeš. I onda si ti baš klasičan support i izvršilac. I onda se možda osjećaš loše i ti ne osjećaš da si ti partner biznisu. Da bi neko bio partner meni, moram da osjećam da taj doprinosi. I da je on uključen, ovo što je rekla Žaklina, su nam isti ciljevi. A da bi nam ciljevi bili isti, ja moram da prepoznem ciljeve i druga strana. Moramo da znamo šta su ciljevi, šta su trendovi, to znam da ćemo doći kasnije, ali nekako sa obe strane, jer nekad osjećam, ne u našim, nego u pričama, kao da je HR u nekoj, kažem, nije podržan od biznisa, a biznis je tu i bit će. Mislim da HR ima svako pravo da sebe postavi negdje, da treba da izgradi sve svoje kapacitete, tako da znate i u timu, svako od nas radi, svi znamo dobro timove, neko je više zamenljiv, svi su zamenljivi, jel tako, i to se stalno priča, neko više zamenljiv, neko je manje zamenljiv. Ko je manje zamenljiv? Onaj koji ima odlične karakteristike, možda i lične, ali te kako naučen, znači veštine koje su dobre, koje su mi potrebne za akcije koje mi sprovodimo, da li želim ta osoba ode? Ne, ne želim nikako da ta osoba ode. Da li će biznis želiti da nema HR i da HR sedi sa olovkom i zapisuje nešto da sprovodi, ako je ima veštine, ima znanja, sa odlične procese i neki integritet i donosi kreativnost i svi su zainteresovani za to, pa ne, neće. Želeći, prvo će da čuje šta misli HR, pa će onda slušati šta misli drugi. Nevene, to je super. Ja bih samo prokomentarisala bih dve stvari. Prva stvar je ovo što si rekla da li je to više, ako pričamo o tome da HR i biznis možda nemaju onako partnerski odnos i da šta dovodi do toga. Ti si lepo rekla da jeste i HR može da se potrudi nešto da uradi da to promeni, kao što i biznis može, znači dvostrano je, kao i kod svakog odnosa, tako, akcija i reakcija. Ali ja se slažem sa to. Mislim da i mi možemo da pokažemo prvo tu otvorenost i zainteresovanost, radoznalost, znači zainteresovanost za biznis. Zainteresovanost nekako za to da čujemo njihove reakcije. Jer to mislim da je tu i sa svojim timom ono, tako pričamo o tome. Daj da vidimo šta je to pravi problem i kako mi ovom našu večer inicijativom gađamo taj problem i možemo da im pomognemo da reše. Jer ako neko, mislim i ja i svi mi, ako ne percipiram da ti možeš nešto mi pomoći, pa neću nije te zovem. Tako da jeste sve slično, ali opet, moram i to da kažem, negde dešava se tako i da biznis ne želi da otvori ta vrata. E sad, iz najrazličitih razloga. Ali onda i tu ne treba sedeti da čekamo. Potpuno je okej da tražimo, da uđemo, da pokucamo. E, to je jedna stvar koju sam htjela. Druga stvar, ja bih se vratila samo kratko ceo ovaj grafik, da tako kažem. Znači, partnerski odnos smo komentarisali, tu mislim da je okej, da je ta percepcija da partneri smo, znači radimo zajedno. Ova druga kao management ceni doprinos je poslovnom rezultatu i tu neki vidim i osjećaju da su, odnosno HR-ovi u kompanijama, da je taj doprinos prepoznat nekako, da vidimo. Ali ako idemo dalje, da management i HR imaju isti pogled na upravljanje ljudima, e tu nam se već stvara ozbiljna razlika. Znači, ne percipiraju, tako svi u kompanijama, da imamo HR i management ima isti pogled na upravljanje ljudima. I šta je to? Možda je sad prva stvar o kojoj razmišljam je to da mi smo nekako zabrinuti za dobrobit ljudi, važno nam je da brinemo veštinama, a da li biznis prepoznaje i da li i njima to isto tako važno. Znači to je jedna i ako se stavi u isti kontekst, jer i vi ne brinete sad samo da biste brinuli. Ne brinete da bi ti ljudi došli, bili, ako su oni zadovoljni, oni su kreativni, oni su produktivni, oni su efikasni i tako da se stavi. To je to recimo neko mimoilaženje u onom happiness manager, protiv čega nemam ništa protiv. Samo kad stavi u pravi kontekst, kompanije postoje zbog profita, ne smemo to da zaboravimo, ne smemo to da se plašimo da kažemo nama, našem timu, zaposlenima, u kompaniji, dakle, mi smo ovde svi zbog pravljenja rezultata, hajde da to ne zaboravimo. E sada, HR je tu da tim putem pravi najbolje moguće uslove ljudima i da na taj način još više podstiče baš te veštine i mogućnosti i potencijale kod ljudi, e kad mi HR, kad mi biznisu objasnimo
da mi ove sve stvari radimo, da bi se upravo potencijal još više pojačao, da mogli se dobiju bolji rezultati, jer nekada se, nekada kaže neko, pa ja volim da radim s ljudima, ili ljudi treba da budu srećni, šta to znači? Nisam protiv toga da ljudi budu srećni, ni najmanje. Ali ajmo samo da stavimo u kontekst, da bismo onda i mi bolje razumeli, i biznis će onda teško moći da udari pod navodnike na to nešto. Ako ti objašnjaš da ćeš ti to raditi, da bi ljudi bili zadovoljniji i samim tim produktivniji i kreativniji. Znači, ne radimo samo zbog. Nekad se tu stane, ako je tu tačka, ljudi treba da budu srećni, tačka. Ne znam, biznis ima kvartale, targete, pritiske, da li grupne, da li od nekog, on ima neke svoje druge probleme. Ali, mislim, ja ne oponiram ti naproti, samo se nadovezujem, mislim, da se ono, deklarišem, ali malo čas si rekla još na prvoj tački da mi moramo sagledamo šta su njihovi problemi i da odgovorimo, kad kažem njihovi, mislim, problemi biznisa, i da odgovorimo i onda će nas čuti. Ali to je premisa prodaje i to je odlično, jer mi svi prodajemo. Znači, HR mora da shvati da on prodaje, što kažemo, buy-in kod menadžmenta za bilo koji projekat i bilo šta. Nije projekat kao novac inicijativa, nego za njihovo uključivanje, za njihov engagement nam treba buy-in da bi oni bili sponzori toga i stali iza, u osnovu napravili to što treba. Znači, prodaja zapravo kaže, pronađi šta su problemi te grupe, te osobe, tog stakeholdera, i onda reši, znači svojim benefitima reši njegov problem. I on će ti tekako čuti, slash, on će kupiti. Ivane, vraćam je... sad već na drugoj stavu. To je super, super insight, Nevena. Ono što ja razmišljam i sad ponovo se vraćam na ovaj grafikon, zanimljivo je. Mi kažemo da 80%, je li tako, ispitanika veruju da imaju partnerski odnos, ali kada im postavimo pitanje istoj toj grupi, kada postavimo pitanje da li smatrate da vi kao HR imate veliko ovlašćenje i direktan uticaj na biznis, daleko manji skup kaže da da. Tu imamo oko 63%. Znači, tu postoji neka diskrepanca u percepciji između toga, i to je o tome Žaklina lepo govorila, šta znači partnerski odnos, a šta znači onda da mi kao HR zapravo utičemo na biznis. Po meni, dvoje je potrebno za tango, je li tako? Ako imamo partnerski odnos, to znači da podjednako treba da doprinosimo nekoj vrednosti u biznisu. Da li je to profit, od čega sve polazi, je li tako, ili što je ono bottom line za celu priču, ali ono, kako zadovoljavamo kupce, kako smo konkurentni na tržištu, kako premašujemo konkurenciju i tako dalje. Mi možemo da nađemo u praksi raznorazne primere tog partnerskog odnosa i ponovo kažem, on zavisi i on je podložan definitivno percepciji. Ako pogledamo Google, svi znamo za onaj čuveni primer u Google-u gde je management odobrio, naravno u saradnji sa HR-om, svim zaposlenima onaj 20% vremena da rade na projektu po svom izboru. Drugim rečima, od 5 dana u nedelji, ljudi u Google mogu jedan dan da posvete projektu koji će ostvariti određeni benefit za klijente Google-a, je li tako, ali koji s druge strane njih ispunjava i na taj način povećavaju svoj engagement. S druge strane, na primjer, Salesforce je imao čuvenu onu Ohana kulturu koja na havajskom znači porodica, gde su pokušali da angažuju više, da uključe više zaposlene na taj način što bi izgradili kulturu gde zaposleni zapravo neke svoje lične personalne ciljeve, socijalne ciljeve ispunjavaju radeći za tu organizaciju. Dakle, kada pričamo o nekom partnerskom odnosu, slažem se da on podlaže percepcijama i mislim da sam dao dva potpuno različita primjera kako taj partnerski odnos dovodi do benefita pre svega za ljude, a samim tim onda i za organizaciju kao celinu. Ali s druge strane, ovo što pričamo, koliko HR kao takav zapravo doprinosi i da li ima direktan uticaj na biznis. To je vrlo, vrlo bitna tema, čini mi se. I ovdje već vidimo tu diskrepancu koja nas ponovo vraća na priču da je stvar percepcije šta zapravo znači partnerski odnos. Samo sam kažem, iz mog viđenja, partnerski odnos zapravo znači u kojoj meri HR uključen u ključne strateške / operativne odluke, znači uključen u njih, i s druge strane koliko učestvuje u njihovom sprovođenju. Znači jedno da se mi dogovorimo, da ukažemo na određene ograničenja. Pazite, biznis može da odluči bilo šta, da poveća prodaju, da transformiše organizaciju, da uvede nove sisteme s aspekta tehnologije i tako dalje. Poenta, i šta bih ja očekivao da HR u tom trenutku da kaže, ok, koje su ograničenja, da li to možemo da podržimo, da li imamo kapacitet za to, kako će to uticati na ljude, na njihovo ponašanje, vrednovanje nekih stvari u organizaciji i tako dalje. To je ono ključno što ne viđam često u organizaciji, često viđam da biznis donosi odluke bez nekog dubljeg angažmana HR-a na kontu tih odluka. Što se tiče samog sprovođenja, isto, HR mora da kaže onda, ok, kako mi to sprovodimo, kako zapravo upravljamo promenama. Često pričamo na temu upravljanja promenama, ja ne vidim nikoga koji je bolje pozicioniran od HR-a da ima
ude u toj priči i da oblikuje kako ćemo mi zapravo upravljati bilo kojom promenom. Svaka promena tangira ljude, to je priča za HR. A mogu samo da dodam, to mi se sviđa što si rekao, mada moram da kažem, ti to dosta ono posmatraš i svoje, meni je ekspert za organizacioni dizajn i ti to posmatraš vjerojatno iz te perspektive, ko donosi odluke, ko ima autoritet i to je potpuno okej. Ali ovo što si rekao kod upravljanja promenama, i ja uvek razmišljam ono koji su rizici i to je nešto što mogu da donesem. Ako se želimo nešto sprovedemo, šta god ono u kompaniji, ja razmišljam okej, a gde to može da nas odvede? Znači, i kako ljudi to mogu da doživi, šta mogu da budu posle ono neka ponašanja zbog kojih ćemo imati problem. I druga stvar gde uvek isto razmišljam to kao s aspekta ljudskih resursa koji su rizici, kad treba se komunicira nešto. I to je isto, da smo dobro iskomunicirali, kako će ljudi to dožive, kome sve treba se kaže, koji sve kanali, tako da to je nekako, ti si u pravu, znači HR može puno da donese, ali naravno potrebno se stvori ta neka platforma.